tako je. Kad su ovi labudovi došli? Ranije ih nisam vidio tu. Pa ima 3 godine kako su oni. Znači sad je 2012. Jeste, ali 2009, 2010, tu nek, 2009 su oni. I ko je prvi došao? Prvo on dođe, pa posledno 2-3 mjeseca dođe ona. I u koje doba tako dođe? Pa oni su došli s proleća. Aha. Tako da je on bio tu, kako da kažem, on je tu dolazio i ja sam ga naciljao i probam da ga nahranim i vidim da se on mene ne plaši, onako ide prema meni. Ja rane izručim tu, on dođe i jede. I ja odem dalje da mu ne smetam. A ta isto kukuruz? I isto sam imao, da. Pa to se znali već od ranije? Da... Ne, ja sam donio kukuruz ovim ribama ovdje na usta. Da. Je kukuruz i za sve dobro. Yes. Pa sam, ja ranio ribe, pa mi je ostalo, ja njemu kad sam usao, on je tu jeo, ja sam malo lepo sa njime, da kažem, malo mu prišao i malo mu se približavam. Vidim ja da on reaguje onako kao divlja ptica. Da. Da je to neko pitomo stvorenje. Yes. I nisam htio da ga uznemiravam, kad sam sutra dan došao, već je bilo mnogo bolje ovaj kontakt između nas dvoje. I od ote doba, posle se nismo, ovdje danas nismo se ni razdvajali. A razdvojimo se jedino kad oni odletu. Da. E sad gdje odlete, negdje gdje nema leda, ima vode. Jedne godine su bili u Mužli, baš oko Nove godine, i to je nezaleđeno, bilo ono čepeli tamo na peskari, i bilo ih je dosta. Kažu, ne znam koliko, 6 do 10. I dok neko vrijeme su bili tamo, i onda su otišli napred. Da, ako nije moguće, ko je moguće, led je za njih jako... To teško ide po ledu, ne? To tako teško ide, da ne možete zamisliti, to je kao kad bi vukli neko drvo po ledu, tako je kod njih. Jer oni nemaju osnovno taj, nemaju šta da se hvata za led. I dosta teški su. A i teški su, da. Da. Znači, najveći im neprijatelj ovdje je lisica. Najveći je lisica. Da. Po meni je najveći čovjek, samo što da. Malo i čuvamo koliko možemo. Da, jeste. Ljudi će vas. Hajde da ja vidim. Morate malo za sarke još ostaviti. Čujte, a kako sarke stoje? Na čemu stoje? To je tamo plitko? Da, plitko. A, vidite. Evo sad. Ja tu nema više. Nema više. E, znači, majka je ova prva? Da. Ovo je majka? Ono je majka, ovo je baca. Da, baca, on se postavi na stražu, na stranu sada. I mahu, ovo je on, ali i ona. Da. Tu nema razlike, ona je čak po meni privrženija, ona je prava majka, ona je privrženija svojim mladim. Ona njih čuva, dok god oni ne bude da se sam ostale. A onaj gospodin stalno drži nogu ovako. Ovo je, da. A drugi ne, je li tako? Ima, svi tako rade. Svi tako rade? Kad su tako raspoloženi, ano i ona je sad tamo više, eto nogu zelo. Da. Kad su tako raspoloženi, kad im je lepo, kad se najedu, kad imaju dovoljno vode, kad im taj život im je ulepšan, onda se oni tako ponašaju malo komo. Da, vidite kad deca, kad im je lepo. I onda sarka, vidite, sad još ne dolaze. E, to smo mi. Pa zato što smo mi. Mi da se sklonimo dalje, idemo mi dalje, pa ćete vidjeti. Idemo mi tamo, ne moramo dalje. Ovdje ćemo... Da, tako vide da nisu baš neko, da nije do njih neko. Da nisu tu da blizu. To je ipak divljak. Da, ovo su više divlje nego ovi labudovi. Jeste, sarke su, sarke mogu nekako da se priviknu. A guske ne? Ne, nego ove patke. Patke? Patke ne možete. Patke, ako ikada budete ovako negdje vidjeli, znači da nešto nije u redu. Aha, patka ne dođe blizu. Nikako. Ja sam vidio, patka se odmah plaši, odmah beži. Ona beži, ona 100 metara nikom blizu. Ona daleko već beži, sam probao da slikam. Jedino u vazduhu moj se slikati. Yes. A ovo su isto sarke, ono tamo što su prema, tamo gore na vodi. Yes, sve sarke. Sve sarke ima jedinu galebu, ovo su galebu i ono vidiš. Aha, da, ovi galebu. A sada ovo sve gleda se bliže.
Ja se više o vama, e to je sunce, mi baš... Hoćete, hoćete, sad će žene doći ovdje. Doći će tu sarke da jedu, vidjet ćete. Aha, aha. To malo da... Sad će kamo sad oni... Da, gleda da imaju nešto u vodi, jer inače ne bi... Imaju oni alge, oni jedu, sa njima jako aha, važni. Da, da. Te alge su im jako važne. To su vitamini i bjelančevina. Su im vitamini. U tim algama i to oni jedu, sve dobro jedu. Da, je bjelančevina ima nutra. Vidite kako tamo, to znači to je već plitka. Ove godine je bilo tako plitko stalno? Plitko, nije stalno to, ova godina kako je sušno. Nije bilo sušno. Pa, se, pa još dobro je i ostalo vode u Rusandu, kad je tako sušno godine. Ja znam, bilo prošle godine je bilo bez vode. Jese, bilo bez vode, jese. Neko vreme. Prošle godine smo imali bez vode, pa skroz do preko smo išli da, bez vode. Da, da, da. A kako onda s ribama, onda ribe uginu? E, riba, ostane vode kod Blatara, tu je najdublji. Aha. I ostane vode imamo tamo, mi zovemo neke vlaške jame. To sam ja čuo od oni stari neke vlaške jame. I te vlaške jame su ostale i do danas. To je malo dublje, može tako do grudi, može do pojasa. I tu je ostalo vode. I tu je ostalo riba, i tu se riba verovatno zadržala. A inače ovo što je bilo suvo, tu nema riba. A znate zašto možda vlaške jame? Jer može biti da su to, jer Vlasi, to nisu samo Rumuni, nego i Rimljani. Da. Možda su Rimljani imali tu isto ove banju. Jer... Ne, ne, te vlaške jame to je u Rusandu. Aha, aha. Od kuća jedno 50 metara da, u Rusandu. Da, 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 da. Tu je kao da je neko kopao neke jame da bi ta voda bila. Ja vam sad vidim kako došlo. Aha, aha. Evo ide iz nje još jedna, sad će doći biti. A znači to da je kao da su kopali, kao ne? Kao da su neki ljudi to kopali, zbog nečega su kopali. Da, da, da. Da, ne, da li njima treba taj pesak ili... Ili možda su kopali baš zbog toga da bi voda bila unutra. Ne, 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 ne. Ne. Nisu tu, ne može. To je jedino ako su kopali mulj, nisu. U Vlaškoj jami je pesak i tvrdo. Aha, aha. Znači, tvrd pesak. E onda pesak, su pesak vadili. Vjerovatno su pesak. Ja, ja. Tu nema peska drugde, ne? Ima. Na onoj strani tamo. Aha, aha. Ima pesak, tamo se i kupaju više nego ovdje. Da, da, da. Zato što ona strana je peskovica i tvrda kao beton dole. Aha, aha. To je sam crni pesak. Onda to je dobro, se može to polako je, ide, ne? Jeste, to može da se polako, tamo se i kupa. To sam vidio, da, da, da. Tamo je i bolje. Sad je već hladno, ne, za kupanje? U, nikako, sad nikako. Ili, koliko voda može voda da se ugreje? Ali mulj je jako nezgodan. Da, može unutra da čovjeka da ne može... Ne, može ne, ne, nego hladan je mulj. A-a. Toliko hladan da se prehladi. A kad se sa time prehladi, onda vidimo koji će doktor da leči. Da, da, da.